brate, šta je ljudi, cenim. Gde je Marko Kona? Koji trenira, Ivan. Evo, bacam vam. Če se naljutite. Cenim sport najviše na svetu, pa i medicinu. Ove, tako su ljudi sportisti. Treniraju, mnogo jedu. Ove, aktivni su više van stola nego za stolom. Ti, Ivane, imaš ozbiljnu, iskrenu, jedinu za sad po meni priču. Želim da imaš da počastiš, da izvedeš devojku. I ona će dobiti, naravno, i srednji također od mene. Ona mi je jedna od najdražih osoba ovde, koje nisam znao iz spoljašnjeg sveta. Tako da, ovaj, često imamo tamo razgovore također o sportu, o Crnoj Gori, i tako, o vezi tvojoj, i tako. O nekim junačinama, o nekim situacijama, o pravim muškarcima. Tako da, drago mi je da se odlučio konačno da stupiš u vezu i nadam se da će to ostati što duže. I da ćemo se videti dolje. Naravno, hvala. A ti, dečko, zvani, hodajući kako, glikogen, je li glikogen? Da, čovjek koji pojede kamion pirinča, ne ugoji se ni gram, to nije fair. Dečko, isto pričamo o sportu, bodybuildingu. Ovaj, nikoga ne vređa, malo duže izlaganja možda samo da imaš i ovaj, ne znam, to je to. Bićemo drugari sigurno dok ti i ja ne ispadnemo odavde i ostaćemo napolju, definitivno. Ti si normalac za mene, ali imaš srca, to mi se sviđa, tako da živ bio. Nemam ništa da ti zamerim, bukvalno. Brate, šta je ovo, sve srednje i srednje, još četiri srednja, jebote, zaboravit ću, ne. Nenad Aleksić, Čaj, Matora, naravno, srednji, po srednji, dok se zeznem se, brate. Mi smo, ja i Ša smo kućni prijatelji, ja sam do duše kod njega bio na 15-20 puta, on kod mene možda 2-3 puta. Mrzi ga da dođe na Dorćol sa fontane. A znaš gospodin. Ti da mi s Novog Beograda da, slavu prolazimo most. A i troši onaj X5, 6, šta je? Ne, da, sad, je, sad je drugi. On to nosto menja kola, nije normalan, dečko. Tako da znam mu i oca, znam mu brata. Išli smo i na par nastupa zajedno. Jedan u Slovenija, pozdrav za Urša. Zaboravio si Maserati, vrate, preko 60 miliona. Maserati spot smo radili kad sam ja izašao iz drugog i realitija odmah. Sad ima 60 miliona pregleda, stvarno, to je za Srbiju bolesno. Bolesno, hvala ti što si me zvao da radimo taj spot. I radili smo i ono, kako se zove drugi? Gde sam uletao kao policajac FBI. Da, Scarface. I Napoleon. Scarface, da. Ali pre svega smo kućni prijatelji, tako da Kizu viđam često na Dorćolu, njegovog oca. Bukvalno se srećem u Francuskoj non stop. I tako, pričat ćemo s nekim ljudima kad izađemo odavde o nekim glupostima što su pričali, pokušali da nas zavade, u stvari uspeli su u tome na tipa, ali dobro, bio si u reality. Jer videli bi se i onda bi rešili. I tako, sve super, drago mi, ja smo opet delimo i zadnje sve. Sve zadnje delimo i sviđa mi se to. Hvala. Hvala ti, direktore. Ne, gradonačelniče. Gradonačelniče. Isto Maturu, znam, s Maturom sam spavao u istom krevetu, jedno 4 mjeseca u jednom realityu. Jedno drugo smo branili, bukvalno, bezuslovno. Često nismo bili u pravu, a delili smo pravdu. Bila je cijela kuća protiv nas, tako da ovo jesam ja u realityju, svakom. Bila je i cijela kuća protiv mene i u onom VB. Ali za mojih 15 dana tamo se najviše pisalo o meni. Tako da, Matora, čak smo se i oblačili isto, pa leptir mašne, pa isto kuvali ovo, ono. To je to, neke tako, glupo mi što drugi ljudi uspeju prečesto da nas posvađaju na pogodinu, dve dana, ali takav sam i ja, takva si i ti. Ti sa Nenadom nisi pričala isto, da, pa Sanom Spasović, pa ovo, pa ono, slobodno možeš da dođeš u hotel da proveriš sve, valjda bio bi lud kad bi uradio ovo što ti je neko uradio, a... Šta? Pa da, to ti je ovdje, dok se okreneš. Jel moguće? Da, moguće, vrlo moguće. Vrlo je moguće, da. Vrlo je moguće. Nije, dao sam mi, 5 sam mi dao. A zamenio sam bio, da.
Tako da... Ne, lagano. Pa znam da neko neću da te napadam, ne napadaš, to bi bilo bolesno. Ne smetaš mi, čak te gotivim i pričam ti i potenciram. Priznajem ja uvek prvi neki razgovor. Obično o sportu, trenizima s tobom, jebi ga, fali mi to. S kim da pričam o sportu, o trenizima, tako da... To je to. Samo kratko. Moja je greška što sam... Nešto od tebe uzimao dok si spavala, nisi ti prijavljivo, to meni bilo u mom nekom glavi smešno. Ba, nismo se 3 godine ni viđali, ni družili zbog reality ovog onog, pa sam i zaboravio da ti odmah, ali volim što odmah dođeš, ta-da-da-da-da, a ne odeš kod Pere Žike Mike i zato ćeš, možemo 100 puta da se mirimo. I to je to. Gledaj, ti znaš, evo i sad si me pitao kod hotela, imala sam malo pre trenutak slabosti, ja sam takva. Ja evo sa Cvetom ne pričam. Legitimno je da sumnjaš. Da, samo da ti kažem. Sa Cvetom ne pričam i ne planiram da pričam. S Nenadom nisam zbog mnogo manje stvari. Moje, ono što sam ti rekla na podeli budžeta, ja bi bila neiskrena. Samo sekund, Ana, ljudi. Alo. Molim vas samo sekund. Moguće. Ja bi bila neiskrena kada bi došla, kada bi se družila s tobom, kada bi ti rekla da ne sumnjam na tebe i ostale stvari. Ono što mogu da uradim zarad svog dobra, i zarad tvog dobra jeste da ne ulazim u dalje polemike, da se ne peckamo dono, jer sam imala sa mnogima veće sukobe, pa sam to ispoštila. Da, i glupo je da ne pričam uopšte. Druga stvar, imali smo razgovor, ti i ja, kad se desilo to, ja sam tebi rekla da ja neke stvari o realitiju ne mogu da podnesem, da mi je 6 realitija. Trenutno se borim sa svojim kompleksima, sa svojim ponosom, da ne budem ista kao drugi i da ne budem diskvalifikovana. Neke stvari ne opravdavam, ali razumem što su neke ljudi radili zarad nekog svog ponosa, časti i nečega to. Ne mogu da radim ko što drugi pričaju i vređaju. Niti želim, niti znaš da nije to. Sa Miljanom nisam pričala zbog laže koje su rekli, duša i srca me je bolila, nikad to ne bi izgovorila. Ja bi bila neiskrena da sam ti rekla da ne sumnjam, da te nisam. I Zorica mi je rekla odmah da nisi ti u pitanju. Sumnjam na više ljudi, sumnjam da, da, išla sam u hotel, zato, i to sam ti rekla, da, zato što sam, i Zorica me pitala, kad onda za one tunjevine, ono? Da. I, da, ali, da, neka si, ali, neka si, baš mi je drago. Ali, pošto znam da postoji još nekih bio stvari... Bio sam ja tu, spavao sam. Da, znam, i Bunjevac mi je rekao za neke stvari, znam da ti, onda mi se sumnja na neke druge ljude. Da. Ima više ljudi, ali bi bila lažna sama prema sebi kad bi rekla da ne sumnju tebe, da te ne stavljam u isti koš. Dobro, da. Ja ovdje, malo pre sam imala trenutak slabosti, jako mi je loše bilo da moram da pijem lek da ovo da ono. Morate da shvatite da mogu da uđem u 40 realitija. Ja neke stvari ne podnosim i zato vam ne vraćam istom merom. Kada bi vam to vratila, verovatno bi bila diskvalifikovana, a ne želim to. Došla sam ovdje zbog para, jer sam to radila nekada i sve. Ja ne mogu da podnesem da mi vređaju porodicu. Ja sam tebi rekla, ti si se spremio psihički i to je to. Ne mogu da podnesem da mi neko vređa porodicu, ne ulazim u okršaj s tim ljudima. Ne zato što se ja nekog plašim. Ne mogu da vratim istom merom zato što znam. Samo me zanimaju neke stvari da li smeju da se radi ili ne. Da li je neke stvari su dozvoljene ili ne. Kogod da je, ti znaš kakva sam ja, da ja živim reality, da ja sam predugo ovdje i da mi ovo posto stvaram sveta, ne ono napolju. Tako da ja ne pretim nikome. Svaki konflikt koji sam imala u realitu i ko mi je radio o glavi i napolju, a ti znaš da me rade ljudi o glavi i sada dok sam ovdje, tako da ja sam to rešavala na druge načine. Nikome ne pretim, samo kažem, napolju se to vidi, morate budete svjesni, predugo sam, nemam fanove, imam fanatike koji su u stanju da gledaju 24 časa ovo. Tako da, stavljam te u isti koš, rekla sam ti malo pre sa ostalima, da, imala sam trenutak slabosti, trudit ću se da nemam, a sama ću to sa sobom rešiti kako znam i umam. Dobro. Valjda kapirate da neko vas dobro poznaje, tipa Maji garderoba Guarana, a tebi i ovo. A ja možda i neko mislio da je... A dobro, gdje je bio? Iza tvog... Iza kreveta, tačno. Znači, nema šta. Neko je ciljano došao, podigo i uzeo i to je to. Onda znaju da je tvoj, dobro. Naravno. Dobro. Ali ti znaš s kim imaš konflikte. Naravno. I također znaš da nisam izašao iz onog hotela. Ja ti kažem i smatram da je mnogo iskreni... Evo, jel me video neko odmah nekaj kaže? Ne, ne, ne. Ja smatram da je to mene... I posle onoga već za 5 godina u životu ne bi uradio. Ja bi bila, zamisli da kažem sebi, pa da, možda ću nekada. Ne osjećam ništa. Da. Ne osjećam da trebam da joj se javim. Da. Ja sam takva. Ja kad vidim nešto da neko je u stanju da prevrne, da laže ili nešto, pogotovo što imam loše iskustvo, sumnjam u sve.
Tako da bi bila neiskrena ko što si ti rekao Zvezdanu, ja tebe nisam niti čekala, niti što sam te odlukala. Legitimno sam... sumnjaš na mene, ali ne, nisam kažem, bio sam... Zato ti kažem, to što ne počinjem razgovor s tobom, to zato što ne osjećam potrebu da se družim. I to sam ti rekla, odnela sam te sa strane i ja bi bila lažna, licimer, licimur, znači najgori na svetu, kada bi sada, znaš ono, ha, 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 vamo tamo, ja to rešavam u trenutku, i da se posvađam, i da rešim, i da kažem. Zato i smatram da to van postoji, a ne da čekam da bilo šta ili sad kao sad ću da ti kažem, ja sumnjam. Rekla sam ti malo pre kod hotela, rekla, izveli smo te, imali smo svađu dok su svi spavali ovdje i to jezivu. Posle toga smo popričali, rekla, prošli put na podeli budžeta, ništa se ne menje i prošli put si mi rekao da bi mi dao ovaj budžet. Normal. Ja smatram da naš odnos zaslužuje i mali, zato odnos to je tvoja lična stvar, meni novac nije bitan, meni je bitno šta će ko da mi kaže. Ali... Ja ću pre s tobom na silu tri reči nego s nekim da imam full konverzaciju neku glupavu. A ja ovdje moram da pobedim sebe i to je to. A i znam da dosta jedeš i kuvaš za ljude i tako da uživaj od mene uvek minimum srednji. Petruću sam već dao